Više od mesec dana je prošlo od stupanja na snagu uredbe Centralne banke Kosova o regulisanju platnog prometa. Od tada Srbi sa Kosova i ostali građani koji se finansiraju iz budžeta Srbije su u problemu zbog nedostatka dinara. U Severnoj Mitrovici počela je isplata penzija, međutim, pošto u poštanskoj štedionici nema dovoljno srpske valute, najstarijim žiteljima ograničeno je podizanje zarađenog novca. Sedimo 5 sati u redu za 10.000. Penzija naša nije velika, to je socijala. Trepče, sam radila socijalu, primaš, čekaš u red, daš pola za lekove. Po 10.000 košta, eto toliko. Ne daju nam cele, nema ništa. Ništa. Nema dovoljno novca, ne? Nisam pitala, nisam merodavna to da pitam. Koliko ti da, doviđenje i to je. Nije dovoljno, treba, kaže evra, evra ja ne mogu da trošim u Srbiju. Kupujem lekovi, kupim, ja sam dijabetičar i tako. Ne može. Ne znam kada će da se rešava. Da je sve evra, na primjer svuda da nema dinara i tako i tako. Ali dinar je evra i ne može čovjek stari ne se snađe. S obzirom na to da je od 1. februara jedina valuta evro, distribucija dinara iz Srbije na Kosovu više nije dozvoljena. U dva navrata carina je zabranila dostavu novca na prelazu Jarinje. Kako bi olakšala svojim klijentima, Banka Poštanska štedionica postavila je mobilne ekspoziture i bankomate u blizini graničnih prelaza. Jedan takav punkt je u rudnici u blizini Jarinja. Ovo sve privremenog karaktera dok se ne omogući, ne uspostavi uspostavljanje platnog prometa i ulaska dinara. Beograd intenzivno radi na pronalasku rešenja kako bi se omogućio platni promet i ulazak dinara na Kosovo i Metohiju i olakšao život svim Srbima na Kosovo i Metohiji. Iako nisu zadovoljni što po novac moraju u Srbiju da prelaze granicu i čekaju u kolonama, građanima severnog dela Kosova trenutno je ovo najprihvatljivije rešenje. I dalje se pitamo da li neko ima sluha za nas, kao što vidimo nema. Evropa ćuti, vidite i sami, znači u ovom veku, da li je ovo normalna slika da ovako mobilni, kako se zove, mobilne, vidite i sami, ekspoziture, ali šta da radimo, kako je, tako je, nadamo se da će da bude bolje i da se zahvalimo još jednom našoj državi Srbiji što nam je omogućila, barem ovo da ne idemo do Raške, ipak nam to stvara dodatne troškove za prevoz. Iskreno, nije neko sjajno rešenje, s obzirom da nije u mestu, ali je svakako olakšanje i veliko olakšanje u odnosu da mora da se ide po novac dole dalje u centralnu Srbiju. Svi naši neki putevi su okrenuti kako Paoniku koji nam je tu susedno i Raški, tako da ovo samo mesto verovatno i najbolja bila pozicija da se podignu dinari. Banka Poštanska štedionica je jedina srpska banka koja funkcioniše na Kosovu, međutim ona prema navodima predstavnika kosovskih vlasti nije licencirana za isplatu u dinarima. Kada će se ovo rešiti nismo uspeli da saznamo ni od predstavnika banke Milana Pavlovića. Ono što je poznato je da su upravo čelnici te banke učestvovali na pregovorima u Briselu na kojima se raspravljalo o zabrani upotrebe dinara. Zorica Vorgučić, Al Jazeera, Rudnica.